I ćao svima ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. I kao što vidite, sela sam drugačije ugao sobe, ne znam da li vam se dopada. Meni je okej, šta znam, nešto mi je monotono, ne bijeli zid dok ne stavim slike. Odlučila sam ipak da stanem u ovaj ugao sobe. Ako vam se ne sviđa, šta sad radim? Sad sam snimam haul, dugo nisam snimala haulove na YouTube-u, tako da imam baš dosta stvari, čak evo mislim to su dosta stvari, ima iz Milana i sad ovo što sam kupovala u Beogradu i što sam naručivala na, što sam naručivala online, ali moram da vam kažem da takođe puno stvari nije ovde iz razloga što je Vlada otišao na Mykonos i pokupio neke moje pantalone. To ću vam pokazati u nekom drugom holu, ali nek se on dobro provede na Mykonosu. Uglavnom, počet ćemo, neću da dužim pošto će ovo biti jako dugačak klip, imam osjećaj pošto stvari ima brda. Nek krenem odmah. Što se tiče linkova, ne mogu da vam obećam za sve linkove, ali ću se potruditi da nađem barem za većinu, da ako vam se nešto sviđa možete da i vi pogledate i nađete. A ukoliko me ne pratite na Instagramu, zapratite me gruizu_anastasija i krećemo na haul. Prva stvar koja mi je tu, sve na opačke, evo ga. Prva stvar, sem što mi se ovo čelo sija strašno od svetla, jeste ovaj top. On ide na ramena, videli ste ga u mom videu, nije bitno koliko košta tvoj outfit. I bilo je baš dosta upita gde sam ga uzela, odgovorila sam nekim, potopio iz Zare, iz nove kolekcije. Sad, ja sam ga kupila u Ušću, ne znam da li ga ima i još. Presladak je, iako lepo stoji, nekako izgleda kao da imam veće grudi, a ne imam ih zapravo. Druga stvar, jesu ovi bodići, znači ovaj beli sam uzela. I isti takav sam uzela u boji kože, prelepi, prelepi su, prelepo stoje, idu skroz uz telo, ističu vaše atribute fenomenalno, mislim da koštaju 1000 dinara u Zari, materijal je prelep i na njega nosim, svi ste mi pitali koji grudnjak nosim na ove bodiće, u pitanju je grudnjak bez bretela iz Victoria's Secret, iz kole... nije Victoria's Secret, iz Woman's Secreta, iz one kolekcije što uvijek stoji na posebnom zidu, od sličnog je materijala kao i sam bodić, onako srcolik je oblik, nemam sad da vam pokažem na meni je, srcolik je oblik i bez bretele, ali mislim možete da stavite bretele, mislim da grudnjak košta nekdo oko 3000, ali nisam sigurna, ali uvek, to im je stalna kolekcija, tako da uvek možete da pronađete, stoji uvek sa strane na zidu, krem, beli i crni imaju u toj kolekciji, savršeni grudnjak i jako lepo ide na ovakve stvari. Dakle, idemo dalje. Partnerice koje ću moći danas da vam pokažem što sam kupila jesu ove high-waisted mom jeans iz Zare i ovo su, moram da vam kažem, ja sam visoka 182 i ovo su jedine farmerice koje su mi dovoljne dužine, odnosno dođu mi onako ispod šlankova, kao kada krećete u prvi razred osnovne škole pa vam mame kupuje onako tačno pravu dužinu farmerica, dugo nisam videla pravu dužinu za mene, tako da jako su mi lepe, prelepo stoje, volim što su baš duboke, znači nisu čak ni, nisu ni polu duboke, nego baš duboke, preko pupka dođu i zaljubila sam se u njih koliko dobro stoje, ljudi isto su iz Zare. Ja sam, trenutno sam u veličini 34, malo me sramota što to kažem, ali jako sam smršala i 34, come to mama. Sljedeća majica jeste iz Berške. U pitanju je ova oversize majica sa sa drečavo zelenim slovima. Jako je slatka pamučna majica. Kupila sam je dok je bila još na služenju. Mislim da je bila negdje oko 900 dinara. Prelepo je i jako se lijepo kombinuje. Tako da, eto. E, ovo je iz nove kolekcije, takođe iz Berške, u pitanju je ova kožna haljina, sada ne znam koliko vidite, ali ovo su dva različita materijala i ona se preklapaju, odnosno ovaj skroz kožni ide preko velvet materijala i haljinica prelepo stoji, nju sam imala na fotografiji gde sam nosila ispod košulju, ali može da se nosi i kao haljinica za izlazak ili do grada, nazad se vezuje, ako vidite, nadam se da vidite, nazad se vezuje i preslatka je ona iz nove kolekcije iz Berške, tako da možete da pogledate ukoliko vam se dopada.
Sljedeća stvar je također haljina. E sad ja ne znam kako ovo da vam pokažem, pošto se, mislim, ovako izgleda stvarno kao ništa. Ali, sad ću da vam ovako. Dole je kratka suknja. U pitanju je pamučna, obična haljina. Na stomaku ima ovaj krug. I onda su nazad otvorena leđa sve do ovog ovdje dela gdje kao ide grudnjak. Preslatka je haljina, Vlada kaže da se oduševio ovom haljinom, znači ovdje preko grudnjaka ide, ide materijal, onda je otvoreno na stomaku i dole haljina. Mislim da je čak nisam ni još fotografisala, pa nemam ni sliku da mogačim kako mi stoji, ali je jako zanimljiva haljina. Ona je također iz nove Berškine kolekcije, ja sam ulazila u veličini XS i mislim da je bila negdje oko 1000-1500 dinara. Nemojte me držati za reč, davno sam je kupila. E, sljedeća stvar jeste ova žuta kapa. Do dušenju sam dobila na poklon, u pitanju je super dry kapa, ne mogu da vam pokažem kako mi stoji pošto imam rep. Ali preslatka je, u stvari, okrčila sam sliku, bila je na slikanju za top speed sam je nosila. Jako mi je lepo stajala i baš mi se svidjela, tako da dobila sam je za poklon za zimu. Ovo ide brzo, nisam očekivala da će ići ovako brzo. Sljedeća stvar što sam kupila jeste također iz Berške. U pitanju je ovaj crop top dux sa kao roll kragnom. Skroz je oversized, iako je crop top. Uzela sam u veličini M, zato što inače gore kada uzimam, uvijek uzimam sve da je što veće, jer ja volim da je to šljampovo. Retko koja stvar i volim da su mi skroz uz telo. Naprimjer, ovaj body je stvarno jedna od retkih stvari koje ja nosim, koja ja kažem, e, ovo je stvarno ide uz telo i ja ga nosim i sviđa mi se, jer nisam taj tip, ne volim to. Komotnije se osjećam kad mi sve šljampovo i leti. Vlada kaže, bože, uvijek izgledaš kao muškarac, ali ja stvarno, nekako sad sam kupila dosta haljina, jer Vlada je bio uvijek izgledaš kao muškarac, ali stvarno se najkomotnije osjećam u parkama i nekoj širokoj majici ili u šorcevima i nekim nekim širokim majicama i to je to. To je ono što ja volim. Tako da sam ovo uzela u M veličini. Prelijep je, jako me podsjeća na Yeezy kolekciju, ide super na neke helanke obične ili na možda čak i na biciklističke crne ili sive. Prelijep je, bio je na sniženju, odnosno kupila sam ga kad je bio na sniženju, mislim da je bio negdje oko 500 dinara i bukvalno kad sam ga vidjela, to jest stajao je, visilo je 1000 nekih stvarčica na tom rafu i ja sam bukvalno vidjela samo ovu boju, pošto je prezanimljiva. Siva je, sivo-crna je. Ja sam ga izvukla i rekao, a ovo je ono što mi treba i još kad sam imala cenu. Match i match. E sad, sljedeća stvar jeste bela, obična trenerica koju sam ja uprljala danas, obrčila sam danas, to jest ne znam kada ćete gledati ovaj video, ali danas sam bila u Zobrtu i jako mi je bilo lepo. Pala je kiša, bukvalno nije to ni bilo kiša, to je bilo praktično nevreme, bukvalno nevreme, nije moglo da se vozi. I naravno sam se ja uflekala, tako da zanemarite to, ali kada to izuzmemo, u pitanju je obična bela pamučna trenerica koju sam ja tražila, ja ne znam koliko, znači najobičniju pamučnu trenericu i ne znam iz kog razloga nigde nema belih trenerki donjih delova i ja sam sada bila u pre možda nedelju dana u H&M-u i pronađem, vidim na muškom odjeljenju H&M i vidim da imaju belu trenericu, bukvalno sam je zgrabila, bila je mislim u 1500 dinara. Prelep pamuk, ja obožavam njihove pamučne stvari. Ja sam uzela S veličinu, dosta mi je šljampava, onako oversize mi je, pošto je muška veličina i ja sam svršala. Ali ne znam, sada znam da prošli put kad sam bila ostala još par veličina, samo jer to se razgrabi. Znam da mi je žena rekla koja radi da kada dobiju, to jest ne dobijaju često bele trenerice, ali kada dobiju to se odmah razgrabi. Tako da ako vam trebaju obične bele pamučne trenerice, brzo do H&M-a da vidite da li je još ostalo ovoga. Dakle, sljedeće imamo košulju iz Berške, u pitanju, o bože, kao i su okrenuti na drugu stranu, bez jednoga. U pitanju je obična crna košulja sa belim šavovima, ne znam da li vidite, šta ja ne umemo da pokazujem kako treba, šta je ovo izvrnuto ovako, aha, izvinjam se. U pitanju je obična crna košulja sa belim šavovima.
preslatka mi je, Vlada kaže da izgledam kao kauboj kada je obučem. Isto je također muška košulja. Možete da primetite da ja konstantno kupujem stvari na muškom odeljenju, ali nemojte mi zameriti, obožavam. Znači, imam osjećaj da muške kolekcije su uvek bolje kolekcije iz nekog razloga, ali eto. Bila je 500 dinara, ja mislim, na sniženju kada je bilo isto ovo letnje sniženje. Baš sam dosta stvari tada kupila. Muška, obična, oversize košulja, crna. Sviđa mi se, Vlada kaže da sam kao kauboj, ali... Kod je bitno. Meni se sviđa, to je najbitnije. Sad prelazimo na stvari, čini mi se, iz Milana i sa... A nismo još, čekajte da ne mešam sve. Da prvo odradim sve što sam kupila ovde, bit će mi tako lakše. Sljedeća stvar jeste ova košuljica. Nemam duhove u stanu, pala mi je spravica za otvaranje prozora. Ovo je košulja koju sam kupila u Zari, sada također je nova kolekcija, skroz je providna, ali ljudi, kada se obuče onaj brus, što sam vam rekla malo na početku, od boje kože srcoliki, uopšte se ne primeti toliko, nije vulgarna, preslatka mi je, ima ovaj karnerčić ovde, ja sam je nosila na... Prvi put sam je nosila na haljinu crnu kožnu koju sam vam pokazala malo pre, a drugi put sam je nosila na farke i preslatko izgleda, stvarno sam oduševljena, jako je lagana. Mislila sam da ovaj materijal da mi se prosto neće dopasti, ali sam pogrešila, uopšte nije loš materijal, uopšte se nije loše pokazao, čak sam ga nosila kad je bilo baš toplo i mislila sam, jao bože, samo da se ne usmrdi ovaj materijal, ali uopšte nije, tako da... Thumbs up za ovu stvarčicu, jako je slatka. Prizarine nove kolekcije, tako da moguće, opa, moguće da je ima još. I mislim da je ovo posljednja stvar što sam kupila ovde, a da imam kod sebe da vam pokažem. S obzirom da, kažem vam, Vlada mi je odneo troje farmerica sa sobom. U pitanju je kožna haljina iz Zare. Dugačka je. Ispod kolena je, jako je dobra. Ja sam je probala i toliko ljudi dobro stoji. Ona sa sobom ima i kajiš kožni. Ljudi, ovo toliko dobro stoji. Nisam još slikala, nisam stigla, ali preoduševljena sam. To je sad najnovije što je stiglo u Zari. Sad kad sam kupila, ona je koštala 4.900. Stajala je kod brata, tako da ako vam se sviđa ovo, morate da probate ovo, i stakne, i kuk, i struk, i sve, iako ispod kolena, što je dokaz da ne mora da bude vulgarno, da bi bilo seksi, tako da ovo, preoduševljena sam s ovom haljinom. E sad, mislim da je to što se tiče stvari koje sam ovde kupila. Sad ćemo da pređemo na stvari koje sam poručila sa Asosa. Prva stvar koju sam poručila sa Asosa jeste ova haljina bela koju sam nosila na Lancome event. Ovako, prvo kada je Marko meni donao ovu haljinu, on je rekao: Tašo, gospe ti, šta je ovo, kakva je ovo, zavesa, rolka ili šta je već, mreža za ribu. Ja sam bila u fazonu dok je nisam probala, bože, šta sam ovo poručila, je moguće stvarno da sam ovoliko promašila. Međutim, ona kada se obuče, pa videli ste na fotografiji, savršeno stoji. Pritom, platila sam je na sniženju, mislim da sam čak i napisala na Instagramu, mislim da je bila oko 12 dolara. Ma, baš onako super ulov, predobra je. Ona je s Asosa, ali je firme Pretty Little Thing. I ja sam uzela 36, jer s Asosa uvijek se poručujem 36, ukoliko nema 34 haljine. Ali tog uglavnom nema, tako da sam poručila 36 i savršeno je. Mislim da sam poručila 34 i ne bih mogla da hodam, zato što haljina nema nigde šlic. I malo se teže hoda u njoj, ali stvarno preefektna je. Preefektna je haljina i onako top, baš sam sretna što sam je kupila. Sljedeća stvar koju sam uzela sa Asosa jeste, u pitanju je haljina na leopard print. Ovako, Vlada je dobio nervni slom kad je video što sam ja poručila, ali meni se ljudi ova haljina toliko svidela da ja ne mogu da vam opišem, i toliko mi slatko stoji. Ima oko kao kragnu, isto je polurolka i sa karnerima, toliko je elegantna i slatka haljina, bukvalno za svaki dan, za šetnju, možete da dodate neki pojas, da izgleda bolje, da se više strukira. Ona ovdje ima već blagu gumu na struku, ali ja to volim da je skroz stegnuto, i zamislila sam je na jedne određene cipele, pokazat ću vam, isto su mi nove, nisam ih fotografisala. Nadam se da vam se sviđa. Ako vam se sviđa ovo, recite Vladi da sam pogodila. Meni je ovo preslatko. Znam da je ovaj print izašao iz mode, što kaže Vlada, ali ljudi,
Meni se sviđa. E sad, ova haljina mislim da će se svima dopasti. I mislim, nisam još izbacila sliku u njoj, ali uskoro izlazi i nisu još gotove. U pitanju je ova haljina. Malo je izgužena zato što... Izgužena je zbog ormara kako stoji. Znači, u pitanju je ova haljina. Ovako izgleda spreda. Ovako izgleda od pozadi. Crna kratka haljina. Ovako, da se razumemo, crnih malih haljina uvek treba. Ali ova je pre dobra. Kupila sam je na Asosu. Ukoliko budem pronašla link da vam ostavim da pogledate, hoću. Gde u sebi sadrži dve žice koje drže sve da to stoji kako treba. Savršena je, toliko lepo stoji, toliko je elegantna. Ne, bukvalno čim sam je videla, rekla sam ovo... Ovo mora biti pogodak i zaista jeste. Mislim da je koštala negde, sad ne mogu da slažem, ali ona je bila najskuplja, čini mi se. Ona je bila negde oko 30 dolara. Onda je čudno, ne može stane no finger baš. Evo nekako se ne stavlja. Next je također haljina. Znači, na Asosu sam isključila haljinu. Znači, bukvalno sad primećujem da sam možda pretrala s haljinama. Možda mi i nisu trebale baš sve ove haljine. Ali dobro, nek ja bude malo nekad girly. Niste još vidjeli, slikala sam je, ali je niste vidjeli. Znači, izgleda ovako. Nazad ima jedan ovaj strap i napred ima ove karnere i rukav. I ovako izgleda dole. Kratka i ima dve različite šare na sebi koje kada obučete izgledaju fenomenalno, toliko lepo ističu obline, struk, kuk, rame je otvoreno, znači ovdje samo prolazi ruka, nema, ovo je deo za grudnjak i ovdje prolazi ruka, znači jedno rame je potpuno otvoreno, ovdje ima ovaj karner, preelegantna haljina, preslatka, ne mogu da se setim tačne cene, ja sam ju uzela u veličini 34, Asos brand je baš u pitanju, tako da ako je nađete, imate sve moje preporuke za ovo. Nemam jednu stvar koju sam kupila ovaj put, a da nisam zadovoljna s njom, tako da ovaj shopping je bio uspešan. E sad, jedna stvar, kako bih rekla, koju svi znate. I sad ću vam pokažem. Ova stvar je postala legendarna, ja mislim. U pitanju je ova haljina skroz rupičasta. Međutim, ona nije bila skroz rupičasta. Imala je postavu koju ću ja samo da isečem. Sad ću ovo da isečem. Sa Markovog klipa. Ja sam isekla postavu ove haljine zato što mi je trebala majica... Ne mogu da se objašnjam koji sam kreten bila. Uglavnom, ja sad imam rupičastu haljinu koja može da se nosi na neki body ili, mislim, ne može na ovaj zbog kragne, ali može na neki drugi body ili da obučete neke helanke ispod shorts, a može da bude slatko i cool. U pitanju je haljine iz Berške, ali sada je više, nije haljina u potpunosti jer nema posta. Next thing je... Ova haljina, znači, moja mama je rekla da ovo izgleda kao močo za pod. Međutim, ova haljina, ne znam, sve su mi haljine jako lepe i specifične na svoj način što sam kupila i stvarno sam jako zadovoljna sa kupovinom u ovom posljednje vrijeme. Znači, ova ide oko vrata i ovako nekako stoji. Pre zanimljiva haljina, naravno pojas se podrazumeva da će ići neki. Kupila sam je u Milanu na sniženju kada je bila, u pitanju je Zarin model. Ne znam da li je, ovdje je bila čini mi se, jer ja mislim da sam nju probala već, ali mi nije nešto dobro, to jest možda nisam bila samo raspoložena tada. Ali pre dobra haljina, baš specifične stvari sam kupila ovaj put. Zadovoljna sam, jako nosila sam je samo na jednu slikanje, tako da čeka pravu priliku za... javnost. Baš išla redom, rekla sam da ćeš ići redom, ali nisam. Ostala je posljednja stvar od odeće. U pitanju je stvar sa Asosa, također haljina. Izgleda ovako, ovo je gornji deo haljine. Rukavi su ovakvi. Iskreno da vam kažem, nisam fan ovih rukava, ali je cijela haljina kao haljina bila jako lepa. Tako da sam rukave, kako bih rekla, pre, mislim, progledala sam kroz prste.
kratka je i ima suknja, odnosno donji deo haljine izgleda ovako. Predobra je, iznad kolena je, nije ništa pretjerano iznad. Ovo, ako vas interesuje, odnosno ovaj otvor uopšte ne pomera se, znači kada obučete haljinu to toliko stisne da ne ide ni levo ni desno, tako da ne brinite se, djevojke koje nemate grudi, haha, tu sam ja da vam kažem da ovo uopšte nije niti vulgarno, niti bilo šta, jako lepo stoji. Baš jako lepo stoji, pogotovo za devojke koje imaju tamni ten. Nažalost, ja sam bila kao sir, ovo leto nije bilo moje leto. Tako da nadam se da će biti uskoro nešto, da ću moći malo da pocrnim. To je to što se tiče odeće, pa što sam stala ovako kod tetka neka. To je to što se tiče odeće, sad ću da vam pokažem od cipela šta sam kupila. Evo ovako, što se tiče cipela, prvo ću vam pokažem šta sam, to je ih krenut ću od najstarijih. U pitanju su ove Zara cipelice sa najlonskim kao kaišićima. Da, to su cipele koje možete bukvalno ceo dan da nosite, pošto su udobne, baš udobne, čak sam i vozila. Znači, moje sve cipele imaju od kočnice i kvačila nazad, sve su mi uništene, tako možete stvari da vidjeti da li neko ozrači ili nije po cipelama. Prve cipelice koje sam kupila i s njima sam prezadovoljna. Možete i sada u Zari da pronađete. Drugi cipele iz Zare jesu ove crno-bele natufne. Ove cipele, em što su udobne, em što su preslatke, em što savršeno stoje na nozi, ja sam ih kupila u Milanu, nije ih bilo, to jest ja ih nisam videla kod nas u šopu, nego ih je bilo u online šopu. Ja inače Zarine cipele nosim 40 broj, standardan broj koji inače nosim sve cipele, tako da ukoliko budete se odlučili, ne znam da li ih ima još, ne znam što se dešava s tim, ali preudobne su, imate sve preporuke od mene, savršeno stoji, bukvalno toliko upotpune ceo outfit da sam ja jako fascinirana ovim cipelicama. Posljednje cipele koje sam kupila u Zari jesu ove čizme, bele, dugačke, kožne su, i ovdje sa strane imaju zip, koji ja ne mogu jednom rukom da zatvorim. Udobne su jako, ovo je broj 41, jer je ovo bio posljednji par i nije bilo više. Sad ne znam kako je stanje, mislim da ih ima online na aplikaciji, možete da pogledate. Jako sam zadovoljna s njima, prelepe su mi i trebale su mi neke ovako duboke kožne, da su skroz nekako simple. I sada dva posljednja para cipela. U stvari kupila sam i dvoje patika. Prve su Nike Air Force, koje sam nosila. Sad ću da vam donesem. Evo me. Prve patike koje sam kupila jesu Nike Air Force. One su malo prljavije, nosila sam ih, nisam, zaboravila sam totalno da ću da ih snimim i da vam pokažem, odnosno da sam ih kupila. S ove strane su ovdje providne, imaju ovaj dezen, imaju ovaj čičak i odnosno jezik im je ovakav i ovaj kao neki znak ovdje. Njih sam kupila u TK shopu, muške su, 41, tako da ako nosi 41 možete da uđete u muški model, preporučujem vam ove patike. I kupila sam još jedne patike u TK, u pitanju su Nike Box, dosta sam imala upita za vas koje su to patike, jer zaista nije ih bilo nigde pre. I međutim, posle tri nošenja su mi se raspale. Potpuno Jones odlepio i odnala sam ih u TK na reklamaciju. Nadam se da će prihvatiti reklamaciju i da ću moći da dobijem nove patike, ali eto, i ove one sam kupila u TK, inače patike kupujem tamo, tako da, ne znam, možda je samo bio taj jedan model koji je bio faličan. E sad, što se tiče Milana i kupovine cipela, u pitanju su dva para koje sam kupila. Prve su ove, u pitanju su Dries Van Noten cipele. Ovo je kao neki, mislim, ovo je dlaka neka. I imaju ovu jako dobru petu. John izgleda ovako i ljudi, ovo su najcool cipele koje sam ja u poslednje vrijeme kupila. Udobne su, odmah vam to mogu reći da su udobne. Pre-cool mi izgledaju, pogotovo zbog ove štikle i ovog cijelog dezena. Stvarno sam oduševljena ovim cipelama i pre-drage su mi. I posljednji par, i mislim da je to
sve za ovaj haul. U pitanju su roze, rozo-bele Tom Ford cipele. One imaju ovdje ove resice sa strane i Johnny izgleda isto kao i boja same cipele. Šta bih vam rekla za ove cipele, da su neudobne. Odmah to mogu da vam kažem, zato što sam ih probala, odnosno nosila sam ih na slikanje. Pad im je jako velik, kao što možete da primetite, ali su meni bile prelepe, bukvalno, bukvalno su mi prelepe bile, morala sam da ih kupim, ali kada bih vam rekla, ove su najneudobnije od svih cipela koje sam vam danas pokazala da sam kupila. I ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Nadam se da vam se svidio. Ukoliko vam se sviđa ovaj tip videa, obavezno ostavite like. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro u novom videu.